ti su sam je djeci da ne prikadaša. Šta ćeš prikadaš? Nema šta prikadaš. Kako to? Nema se nano šta prikardašte. Znaš li kako mi pričamo? Reci mi kako si. Dobro, hvala Bogu. Drago mi je da se opet vidimo. Je, neka i meni je drago. Vi ste nekako baš ono, naša kad ko voli priča, kad priča, ono mi je nešto naj onaj. Baš nam fino bilo. Jest. Lijepo smo se i družili. Jest, hvala Bogu. Da Bog da uvijek da budemo zajedno u dobrim odnosima, u dobrim stvarima. Ja ću sam da poselamim sve naše komšince naše, gledaoce naše, televiziji, sve da i vama da se zahvalim najljepše. Drago kad ste došli, kad ste našli vremena i to vrijeme svoje odvojili i došli. Drago mi je što ćemo popričati, a vi slobodno reci šta onaj. Bezbroj puta sam naravno prolazio kroz Kakan, ali nisam bio u ovom mjestu. Kako se ovo mjesto zove gdje ti stanuješ? Ovdje je ulica Omera Maslića. Aha. Ovo je onaj Bukovlje. Tako se zove? Bukovlje, pa da. Pa, i gore s Gošća, eto. Ali nije mi jednostavno bilo te teško ni pronaći. Pa nije, eto, nije ono. Onaj, gore s Gošća, eto, tamo Albanija, eto. Ovdje ljudi ima komšiluk? Ima, ali... Boga mi, fino nam je komšiluk, fino, eto, šta ja znam, eto. Sa svakim fino. Ne, dolazimo jedni drugima, eto, šta treba, pomogni se, eto, dogovaramo se u džamiju, idemo u džamiju tamo, idemo četvrtkom džamiju, čistimo, onda ostanemo, malo posjedimo, kahu popijemo, popričamo se fendijom i tako. Fino nam je, eto, hvala Bogu, dobro je. Isto tako ovdje, jesi ti tačno ovdje rođena negdje? Jesi... Nisam, ja sam gore uz Gošće. Aha. Ja sam gore, dobro, nije daleko, blizu je ovdje s Gošćem. No nije, možda 5-6 km. Uz Gošću sam rođena, a udata u Tršće gore. Ne znam jeste li čuli za Tršće. Čuli. E, udata u Tršće i tako u gore sam našla samo onaj, bilo i destero u kući. Sve kroja imala šestero djeci. Nije Boga im osmero. 4 djevojčice i 6 muškaraca. I jedno je umrlo, je to 11. Ja sam došla gore da vam kažem onaj, sjerota. Otac nam umro, otac je bio, imala nas je 7 sestara, 3 umrle, 4 ostale. Otac je rodio, on je nas pazio, ali znaš ti prije ljudi, ono, ajde žensko, šta će ti žensko, šta. On je nas tako pazio, tako je s nama, ali eto, tako Allah dao pun. E, ostalo sad treba penzija, ali nikad penzija. A ja, eto, imala steru, ono, sestru, gluho nije mu stario, a ja mlađa, ne znam ni sebi dobro, nimaš, onda nima, ono je dovoljno, eto, treba svašta nešta. Ja kažem, najgore je bi stiden. Ja stidna bila, Bože, sad ću, kad me mati pošalju komšinici da nešto donesem, ja se živa pojedem. I onda moram raditi šta ću. Kažu ona druga vjera i šta ja znam. Ja kažem, čas svakome. Ne treba nikoga osim. I onda pođem rad čuva djecu ko Slavke i Đurđića i čuva djecu. I stvarno na čovjek pazio i žena i plaćali i ono baš nam bilo eto fino. Onda i ona sestra mi najmlađa i ona isto čuva djecu ko kad moraš eto. I onda onaj, ja ne znam ni sebe, ali eto moram. I taj čovjek tako je on bio onaj,
On bi prije dođe izradi posao, završi, onda neće u kuću, ja sama s djetom, neće dok žena ne dođe. I tako, eto, to je bilo. Sve se je pridevara, ali eto, dobro je, hvala Bogu. Šta je sve bilo i prošlo? Šta je bilo, dobro je. Dobro je, hvala Allahu, drago me i sva šta je. Ali eto, ja kažem, onda, kažem, sidna bila, nisi, a ovdje komšinca, sve onaj, rahmet tražimo da Allaha. Ona meni, hajde buna tenzila, a stvarno fina mi je komšiluk. Hajde, kaže buna, da odemo u školu, pa tam ćemo nešto s djecom, eto, djeci nešto praviti, nešto ratni smo tam. Tako je okrenula i ona malo po udruženjima i tam vam išli smo i hodali smo po udruženjima, obilazili sve. I tako, eto, tu se i radila, tu se je sve bilo kako treba, eto, dobro je. Bilo pridebelo se, ali mora, tako je život. Tako je, mora se. A reci mi, suprug je živ, nije? Nije, umro je. Prije 5 godina umro je. Živili smo, fin smo brak imali. Nije bio dobar, bio. Ja se udala u Tršće. Mati nas onaj, pozajmila, pa onu haljinkuše moraju. Nije imala. I gore došla i gore onaj. Ja kažem, našla sam takvu kuću. Puna je čeljad i djeci i ono. Ali on su mene, danas dan i ja njih volim, on su mene pazili. S njima bilo tako fino. Kada onaj, hoće da vam kažem, mojoj jetri hoće oprema doći. I dođe oprema, eto, ko čovjek radio je otac u rudniku, imao dobru platu, eto mogu, čovjek kupio i ja je sve krva na verandi i gledao mi što oni iznose one stvari. Ja vama pričam, ali hoću da vam se ispričam šta je kad onaj, vi će sve krva pođe ona plakat. Stvarno je bila fina, pazlična, bilo mi je fino, ne znam ja, eto, kad onaj, ona pođe plakati i gleda u mene, kaže, jel tebi teško, a šta će mi biti teško? Kaže, njoj oprema došla, neki je, hvala Bogu. Ja sam, Allah će dati mene, ali ja sam se samo udala da živim, da imam život lijep. Pa bit će, da će Allah sve. Polako. Polako, vidi. E onda hoćemo, buko kod nas, ja imala 2 djece, gor rodila. Došla mi je trva i ona rodila, ima nas bolam puna kuća. I nana bila, bilo nas 15 u kuću. Kad sve kriva veli, hajde, kaže, buna izaće negdje, to naše sebi stan, pa ne mre tako. Kad ja svakog uvičim, kaže, on čeka, ja ne radi još niko, sve kar u penziji, nema ništa. Kad onda zaposlio se svakog, onda mi, hajde, hoćemo onda u komšiliku. A što je pametno, znaš, mi hoćemo u komšiliku, ona ima komšinicu, žena sama živi, pazla se s njom nerazvojenje. I eto, tu ćemo da smo kod njih. Kad ona, onaj, mi tam oči pitamo u Zumru, la rahmetelj. Eto, hotli mi tako da se odi. Nećete, ne trebate meni, neću. Kaže, hajte u kakanj, hajte kud hoćete, šta je meni briga, sam neću ovdje, ona se opet na mene nalju. I tako umili. I mi otali i na stancu željezničku. I dođemo kod jednog čovjeka, stvarno je fin. Kažeš, u početku kad vidiš čovjeka, kad gledaš ovako, onako, ali onda kasnije dođe ti da je dobar, ali i znam da li vaš čovjek nema djeci, imao kuću, popola u kuću stanova, imao je ljetnu kuhinju i on nama dao mi tu stanovali sa njimi. I svaki, kad je tek se odijeli pa treba radio i dan ino, ono preko vremena i ono. I znam, hotio sa njim da čovjek sjedi da popije. Ali on njemu kupi, ali neće, njemu je čiv da on sjedi sa njim. A on nije imao vremena. Onda on jednoče nam isključi mi vodu. Pumpa bila na vani, on me prekide vodu i ja ono, neću, ja u komšinci išla vodu nosila. Kad drugi put pošao na posao, 2:30, isključim iz struju. Hajde neka, šta sad? Kad dođe zet, imamo Zlatalija, zavim čovjek, pa on je plaho ovako, znate, željan, šta ga interesuje, ga ukućim. I on mene pita, što ti nema struje, ono već mrak. Mrako, nešto mi se pokvalo, ne moraš ti sad znati probleme i tu. Kad dođe Sakivi, ja njemu kažem, hej, on se naljutio, hej, žen, nemoj reko bogate, odo ja goram biciklo i ode na posao u Rudar ovdje. Imam brigu, pobiću se. Ali kažem ti, uvijek ima finog svijeta, fino ljudi. I on došao i sa njim pričao i, ovaj, i na posao i kaže, i dođe poslovađa, haj ti naćemo mi tebi stan. A čovjek radio s njima, eto, Slavko Đurđić, i on sad treba dobiti stan za možda nekoliko dana. I kad je on to ispričao, hajde ti ja ću se, zamisli što je
ljudstvo. Useli u samačku dok njemu završi kuću. A ti hajde, kaže, ovdje useli. I mi uselimo tu samu poslugu. I tu stanovali 4 godine. Bilo nam fino. E, hajde, i mi kuću sad tražimo da pravim. I ovdje komšinice došla. Kad ona meni, onaj, a ona mi jamiđišna, i eto, a ona nešto ko ljuta, nervozna, ja sam tada je potrebna. Ja njoj kažem što sam čula, bašću prodaj, ima mljač, hajde tu kup. Kaže ona meni, onaj, neću tenzila, neću, ona mene napade, ona mene naruže, ona meni svaša, ja je ponijela nešto, eto da. Ja sam to toliko izgubila, ja onoj vratila onu kesu. Ajde neka sam. Kad onaj Saki bi tražio, a ovdje komšija, ovaj, ovdje je Mustafa što je. On imao sina, pa sin se pobio sa komšijom i u Italiju u zatvor. I sad na njemu treba pare da ide da ga izbavi, nema. E, baš u veliku imao. A Saki bi uzeo ovo ovdje, to ovaj Miljač. Pa to je bila pruga, obala, to je u filmu. Gore ga Hadžija ružio, hej, što je uzeo, ne mere onda dijete kuću praviti, što ja znam, eto, na, i sam dole ograda. I komšija njemu rekne, onaj, eto, treba me ta para i treba. I Sakim njemu dao. I on je odšao i došao. I on je onda ozo, i on je, vidješ dole, od Beograda do Rijeke i nama dao, ništa nije te uzeti. Evo vam pa ne, da bi, jer kada učeš kup garaža, kup cesta, ne imaš i žija, a materijal dolačiš. Nema ni prostora. Nemaš prostora. I on je nama to dao i tako se to, eto, odigralo tako. Kažem ti, sve fino. I kažem ti, ova Namira što me valjalo je, da ona mi da nima bila tu i baš, ali eto, i sam tražio gdje more, gdje ima, ali ja kažem, po početku ružiš ljude i kažeš ne valja, a valja tu, za tebe dobro. I eto, kažem ti, svašta nešta. Gore na spratu bude sin, jel da? Nije sad niko. Nije još oprimio, nije. Dole su oni, a... Aha, uglavnom dole je. Dole je on, onda djeca u Sarajevu na fakultetu, gor im uzeo stan i onda eto, i ne žuri. Sina sam upoznao, ima li još nanu djeci? Imam još čerku. Uh-huh. Imam čerku, rade, oni imaju gore ovaj, bit ćeš ideal firmu. I rade gore, ima čerka, 3 sina, eto. I oni su bojica u Sarajevu. Jedan i radi, i radi i drugi, ali sad je magisterski završio. 3. upisao fakultet, eto, hvala Bogu, dobro, idu djeca. Meni drago što djeca hoće, onda hoće i rad od ugor sa Jakubom radi. Nek reko radi, hoće, to interesuje, nek reko izađu, dadi im da izađu, ali nek se navikavaju, nek. I kažem, dobro je, hvala. I ti, Nano, slobodno vrijeme, ali tako provodiš, malo si nam i rekla, u džamiji si gore, u druženju, tako pretežno. Da ti kažem, onaj, tu me je ponukalo, zato što onaj, znam kako je ne imati i kako je. I meni je sad, ja, nije mi teško ni u džam, ja kažem one žene se ruže, nemojte buni, ja dolazim radi vas. Ja dođem koliko ja mogu raditi, ja radim radi sebe u ime Allaha. A sad neko, radite kako hoće, ne volim ja to, ja volim da... Uvijek se dogovara, nemojte buni, to fino, pa u džami, pa posjet, pa eto i kahu popijemo, pa eto i uradi se. Fina nam je džamija, fina je efendija, fina nam je tu. Sredili se i baš se je sredila džamija, eto. Je ona skoro napravljena? Ona je bila stara. Aha, pa se obnovila. Pa se obnovili, pa eto, napravila se. Dobro je. Dobro je ovdje u nas. Ne znam ja, meni je komšiluk stvarno fin. Sad svakim fin. A je lijepo je mjesto, baš sam primijetio. Ja. Ono, nekako jest, ono, da kažem, gusto, ali je, ali je ono ja. Baš... Ja. Baš je lijepo, mirno. Ma dobro, hvala Bogu. Meni jutrišće bilo fino, da kažem vam ove zave. Zave je jedna mala, eto, jedna je tek godinu dana zastala je kad sam god došla. Druga je malo veća i ona hoda po kući. Kad ja njima kažem, ko je ovo što ne iđe kući, pa ona je kaže naša, da se smijam. Kažem, bilo je fino, meni je bilo fino s njima i oni su mene pazili i danas dani, oni meni dolaze i ja njima i kaže kako lijepo. Šta ću, oni mogu, ja, kako mi je Allah odredio, nakum je, pa ja. A ja sam znala da ima i djeca, da je to onaj, odšli prikocenča, ne znate mi kad sam se udavala. Ošli pješe, nima, nije bilo, te onda djecu onaj, u bolnici, djeca se razboli u bolnicu, nosi streša, djevir im pomozi, ono. Sve se je to pridevalo, ali eto tako je, šta ćeš.
Dobro je, hvala Bogu, ja kažem. A bilo je i posla, jel da, u ono vrijeme, a šta? Pa bilo je, ja šta je, mi bi radi, ko kad ne imaš onoj, pa gledaš da zaradiš, a i gledaš, radiš u sebe nešto do 8 sati, onda u 8 sati odeš u komšiluk nekome, žanjiš nekome, šta, bilo šta radi se ono. Mm. A imali smo, ja sve kažem, Ago Efendija, Ago Alefendić, on je bio čovjek, on je baš imao dosta zemlje. I onda je blizu, uzgošći je to sam ako na brdu. I on bi nas saberi, zove da mu radimo, ali on nikad nije dao da se tu goni da. Haj sjete, odmorte se da jedimo, pa onda. I mi sad jedva čekamo kad će Ago, onaj, sve zapamtiš ono po dobrom nekoga. I tako uradilo se i zarađivalo. Eto, dobro je, hvala Bogu. Reci mi, onaj dan sam ja dobro čuo, jesi ti hađinica ili planu, kako je bilo ono? Ili do tebe je bila hađinica? Išao hađin dva put na hađ. Dva put si I ni, bila? Ni danas, dani sebi ne vjeri. A, znači, nije bilo ono, da kažem, šala ili da, nije, da, nije, da hađinca, treba da... Nije, nije hađinca, jesi hađinca, dva puta si bila, ali ja zovu me hađincom, nemojte, rekao Buni, sad ti sad da mene zoveš hađincom, imam svoje ime, Allah zna, jesam li nisam, zna, Allah je odredio. Mi smo otišli na hađ, ja to ni danas ne vjerujem, kukad kućilo se djeca, onda ono... Poslali problemi, pomislim problemi, pa je to... da se to sve lijepo... I kaže Sakib, haj kaj da odimo na hađu. A ja se smijem, kako? Hajde, je to malo sabru para, ima i more i tako. Prije bilo jeftinije, ali dobro, džaba je sa sve ide jedno prema drugome. I mi ti se spremimo i ja, onaj, u Zencu trebalo dole da se, onaj, prijavimo dole da se uvode ti dokumenti, pa onda ćemo u kakanju plat ovdje u SDO. Kad onaj, dole ja, eto ja nisam znala, ja sam, a nije mi Sakib nikad rekao da je obuci ovo ili pokrije se ili ne, znaš, nisi malešna, znaš kako ćeš, ja moram te. Ja sam, boga mi, frizuru i dole odšli kod doktora i on nas prigledali tako, je sad trebamo kod drugog doktora i u drugu salu. I puno je sala hađija, hađinci, sve pokrujeno, ali on ništa. I meni prišao jedan hađija i mene pita za ovdje naše hađije i tako ja pričam. A jedna žena se ushoda, hoću da vam kažem sve to nešto. Ona se ushodala, ona hoda puno i sal, nika žena ne sjedi. A tam kad se uđe, malo se zadrži više dok oni što ja znam, potpišu dok oni tu. Saki bi unišao kad ja njoj vičem. Što tu reko ti hudaš, jejko šuti, ja sam došla iz Zavdovića, došla s taksistom i kaže, platila mu i evo me, kaj, čekao me u Zence, evo me, kaže, i ovdje čeka, kaže, ne znam kad ću, kaj kući, ne mogu, ne imam živaca. Pa hajde ko bi ona sad unizite kad sakim, ma neću, kaj mrsko mi. A prijat, ma hajde, reko, šta će ti biti mrsko, hajde ti uniđi, mi blizu je kakanja, kad god dođem ti. I ona je unišla i ona izađe. Kaže, ona mora mi od tebe halala traži, što, hej, šta sam ja govorila o tebi, šta si rekao govorila, nisi pokrivena, aj, nek si rekao, jes meni briga što si ti govorila, nek si ti završila. Eto, vidiš, ti ne znaš, hej, kaže, baš ti hvala, jesam se, kaže, i naskira, kač kuće, eto, sad, kaže, odoj, eto, tako je. A ovamo, znala je biti da nisi se zavila, ne znam da nisi. Ma ja, tu je on, kaže, šta sam ja o tebi pričala, nima tu, kaže, toliko bi nešto bilo, kaže. Pa rekao, šta ja znam, nisam ja, nisam tobe vjerovala, da ja da jedim na hađ, jer znam kakvo je stanje bilo sad na jedan, ali hvala Allahu, dragom, ja kažem da Bog da, Allah, da dadne svakome da odi. Da vidi te ljepote i to, ne mreš ti, ti moraš pričat, moraš sve sam kad ti odiš. I hajde, odemo mi na hađ. Prvi put s autobusom smo išli i dole i noće smo u onom je, kako se zove, sa Nampašćem, tu smo noćili u Medini, pa smo onda otišli tamo. I baš fino, obišli sve fino i vratili se. Kad onda opet kaže Saki, haj kaj Buna da odim opet na hađu. Pa kako? Ma hajde, kaže, mora. A ja, materi, maja, mati mi je bila, i otac i roče su me pazili, bili su fini. Kaže, hajde, Buna, da i ti za svoj mater, a ja za svog babu. U njega otac bio je stvarno fin čovjek. Imao je puno djece, imao je
I onaj na selu živio, radio zemlju, radio u rudniku, baš je bio. Ali šta god se u selu desi, kogo se posvađa, pobije njega, zovu, on je bio tako je. Aj kaj da, aj to odimo i tako, eto obišli dva puta. I sad kažem vam, kad me ko zove Hadžinca, ma nemoj reko, zove ti, ali lakše je ti imenom. Dosta Tenzila, sad reka. Tebi je li tako pravo ime Tenzila? Jest, jest. Vispajić. Prezime Vispajića, sad Čelković. Pa dobro, kako si udata prezime? Ja, kako sam udata, ja. Što se tiče o, sestara, braće, imaš koga živog? Imam sam dvije sestre. Jedna je bila, kažem vam, gluho nijeme, bila je fina. Ali eto, umrla je. A ova sestra što mi je najmlađa, sad ću vam i to ispričat. Ne treba, ali ne mreš ti kad smo takvi, eto, mi gledamo ko ima, ko je dobar, ko je bogat, ko ima, ti gledaš. Mene sestra zabavljala sa ovim sad što se udala za njega, tog čovjeka. Umro je i on. 4 godine. I sad ona radila i ona čuvala djecu kod Jakuba Kulovića. A je valjala i Jakuba i on je valjao džabaj. On je ženjen onaj Srpkinju. Žena fina bila. Ali on bio ko šarlatan, ko malo bio skrenuo to ko sa ženama. Ona njemu kaže, kaže, nemoj se, kaže, igra, ja da vidim da ti s nekim, da ženu ostaviš, a ti tako, ona tebe iškolovala. Ona radila, ona shvatiš školovu se i sad ti dobio i sad ti moraš kako. I sad ona hoće onaj, eto, hoće se udati. Dođe meni moja remza, sestra, donese mlijeku sam poslugu. A ja, sve to kad nešto hoće biti imaš, kaže ona meni, hoće se ševala udati. Pa hajde neka, kad će nešto biti, ono, imaš i šaret. Aj dobro. A meni rekli doći od ozgor iznaš bilja, jedan čovjek i žena i dvoje djece, to radi zajedno s Akib i on, pa eto da zajedno. Pa hajde nek dođe. I oni su došli, mi smo gor uz gošću. I došli mi puno avlija, kuka se to čuje, puno avlija o mladini. U kući puno, nima, niko ne dolazi. Nitko šta je avlija, ne dolazi. Hej, mi se, brate, uspušile, ne znam, eto, nezgodno ti radni. Ona pođe plakat. 12 sati, nema ništa, da bar javiš tada. Nema. A on je volio malo popit. On je dobar bio, ali volio je malo popit. I mati mu nije dala. A tada, kad je on hotio, je to rekao, oće ženiti, oće na posao i platu dobio. I mati ode Abdul Haku, visoko. I nešto šta je on radio, ne znam ja. I dođe kući, malo mu kupi pića i metni mu da jede. I to popio i zaspu. I ujutro kad se je probudio, nema ništa. I nema Boga. He, oba komšinca, kažem, neko ti more valjat uvijek. A komšinca jedna ta Iva, svano fina žena. Ona ti za šavalom budalo jedna koja što plaćeš, ona nju ruži, razgovara, ona joj valjala. A ona, ova što je radila kod ove žene, ona je njoj svašta nakupovala za udaju. I ona opet sutri dan i na poslu. Šta će? Kad onaj, on kaže opet za nju. I on je opet, njega je mati oženila, sam da ne bi nju doveo. Doveo da je iz Koprivnice ženu i bila 2 mjeseca, nema dijeta i oni nju natjeraju. I onda on poče sa ševalom. A mi nju, nemoj se igrat ševala da bi eto, tako uradio ti da... Aj nije, ma valjda i sudbina i voli se šta ja znam. To jest. I ona je išla s posla i on je onoj... za njom i ovaj komšija vam Nermi fin, poginuo je u ratu sa njim i ona neće, ona ka Nermi kaže vola, hajde slobodno, nije on loše, ali kaže ako šta bude ja ću njega upit, neće, ne smije on tu ništa. I ona je došla kući i ona je to dogovorila se i on je došao i oni su trebali su glavnom cestom ići, ali oni kraj rijeke da ne bi nafijati. A na Fija letla, znači da je na Fija stigla u Blabi na Fija, pa ona je, nije govorila, ali ona je znala sve. I dođu ovdje do crkve, čekali da nađe auto, da dođe. I djeveru je to došao sa njim, brat i Amđi sa njom. I kaže, ovdje nima njega. A kaže, viće je kro, ta Amđi. A kaže, ševala opet nima ga. Dok nima ima, evo, kaže, brat mu. I on se jadnik uspušio, ne znaš. I kaže, dođe on i mi, kaže, krenimo i tam.
Kad smo kada došli kući, došli tamo je to sve krva i svekar. Kada ujutro, što ti kažem, i ne mislimo što je to sve neka pri. Ujutro kaže svekra viče, ah ti opet došla. A ja kažem njoj, a ja kažem, znam, tam je sve ljuto, ja nemam kud. Ja njoj kažem, znaš šta je, ne do Bog da šta napravite. Ja bi, kaže, ubila vas nekog, pa bi onda, ja nemam kuta. Eto, tako živjeli su. Stvarno je fino proživjela sa njim i to. I kažem ti, ona ne mreš ti nikad, eto. A ona nije dala, veli ona sluši, hoće ti sluškinja, što će ona radila. Kod... Pa nikad se ne zna Ne na mreš ti, ne sudbina znaš šta je ti. Pa propisano. ja, gdje, kome suđeno, stvarno, ja kažem, radila se, ali eto i proživjela se, lijepo, eto. Baš. Evo i danas ti je lijepo, hvala Bogu. Jes, hvala Divina. Bogu, dobro je. Dobro je, alhamdulillah, može se rad pomalo, radimo, što moj, onaj sin me ruži išći. Nemojte me rekao pometati, ja ću rad koliko ja mogu, ali ja ne mogu. Ne mogu ja sad gledat, djeca su, žena, mora je sa ženom, mora je djecom, mora. E sad on tu, a ja mogu rad, nemoj ti rekao Jakube, ja što mogu, ja ću rad, nemoj, nije meni teško, pa ja. I dobro je, hvala Bogu, more to. I, hvala Bogu, nije mi ništa zovu, eto. I onda Vidim. volim i družit se, volim udruženje, volim. Meni ne treba ni ništa, ni pare, ni ono. Sam da ja imam li finu riječ i da ako mogu, bar lijepom riječi da nekom pomognim. Jer to je savjet i dobro, jer ja znam, i sam je proživio, pa znam sve, ali dobro je to, alhamdulillah. Vidim ja da ste vi aktivni i vidim, hvala Bogu, i ti si u dobroj Dobro je, snazi. alhamdulillah. Mašala. Kaže, kad sjedima, ima onaj običaj, žene pričaju te bolesna, te boli ovo, te godine. Rekao, bo, nemojte to, nemojte o godinama pričati. Imam godine, Pa šta sad alhamdulillah, moje možemo? su. Pa hvala Bogu, sam Tako je, doživjela. tako je. Ali imam, pričat ću nešto što me ne sekira. Onda ne idem ni ovo, mislim, te sjećanja i tu, ne gledam ni to. Ne mogu, potrese me. I onda ne gledam sam turske serije i tu mi je to sve Malo se, što što mi kažu, odgovara jest, ono da jest. jer moraš ti sebi ako ne mreš ti i onda ne mreš ti ga ni doktoru nema hvala Bogu ne boli me ništa nikakve lijekove Hvala nije Bogu. to dobro je hvala Bogu eto Hvala Bogu, naravno. i ne treba se ni žal pa ako pa i godine su šta god bude treba biti ona svjestan da je tu i šta se je radilo i seretilo se i eto i svašta ono Sve to dobro. Sve. Sve si naučila u životu, sve šta ćeš, kako ćeš i ono. Dobro je. Lijepo ste mi nam ispričali smo. Smi zaboravili koga poselamit. Na početku si ti poselamla većinu. Ja. Ako si zaboravila koga, evo da pomenemo još jednom. Ako nisi, evo da poselamimo sve one koji nas gledaju, pozdravimo i da ti se zahvalimo. Evo, lijepo smo se ispričali. Viš da Jesmo. nismo dugo. Jesam ti onaj, ti slobodno izbriši, to nije, previše sam, Nemam ja šta nano, sve si ti previše. nano lijepo pričala. Hoću obići dole da vidiš gdje živim. Hoću, dole ispod kuće. Sve ja, Moram eto. malo snimit. Pa eto ti što god treba, ujru. Vidim ja da ima dole, vidio sam malo s terase da ima svega, da ima i Ima, postelnik, hvala čini mi Bogu, se. Ima i on. ima. Ima, Lijepo nabraću vam je ti paprika, dvorište. nabraću. Neš mi ništa, brate. Hoću, nemoj me bogati. Kako to, nemoj, nisam ja Nemoj. rano došao da ti meni bereš Da ti ovde. kažem, da ti metnim da jediš. Hajde, Ima. to ćemo kasnije, nano. Ima gotovo, metni su jedi. Pa ponesi, ponijeti vješćeni, pa ja. E, takve su ti naše nane u Bosni. Hvala vam, poštovani gledalci, i hvala vam što ste evo, proveli ove minute s nama. Do sljedeće priče. Evo, selamimo vas i pozdravljamo te, Nana Tenzila i ja iz Kaknja. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.